Dobar dan svima. Veliki pozdrav upućujem prvo našim malim maturantima i naravno da pozdravljam sve ovde prisutne. Povod našeg današnjeg okupljanja i naše proslave su svakako naši maturanti i njihov ispraćaj. U svoje lično ime prvo želim maturantima pre svega dobro zdravlje, mnogo sreće i uspeha. Znam da imate mnogo želja i volela bih da se veći deo vaših želja i ostvari. Pokušajte da pronađete i zaberete pravi životni put i da hrabro i ponosno koračate njime. Ja ću sada pročitati jedno kratko pismo ispred celog kolektiva osnovne škole koje vam upućuju reči podrške. Zajedno stigli smo do jednog kraja koji za vas znači novi početak. Zajedno smo učili, družili se, radovali, a ponekad i tugovali. Tuga nestaje brzo, a ono najlepše ostaje zauvek. Kraj osmog razreda nije razlog za tugu, već radost i sreću. Postali ste pametniji, preskočili još jednu životnu stepenicu uspešno. Učite i budite oaza znanja u sveopštoj pustinji, svetla tačka u mraku, zrno smisla u besmislu. Uspećete samo ako mnogo znate, ako učite i budete posvećeni. Budite ozbiljni, hrabri i ne posustajte. Čvrstim koracima koračajte ka vašoj budućnosti. Neka vas krasi dobrota, iskrenost, poštenje, tolerantnost. Sve oko nas je prolazno, ali sećanje na trenutke provedene u osnovnoj školi ostaće vam zauvek u sećanju. Želimo da uspete u svemu onome što ste planirali i ono o čemu ste sanjali. Zato na kraju još jednom, u ime cijelog kolektiva osnovne škole, želimo vam mnogo sreće i uspeha. Srećno, maturanti. Ja ću iskoristiti samo priliku još jednom da zahvalim učenicima, znači maturantima, drugim učenicima koji su učestvovali u pripremanju današnjeg dana, dragim kolegama koji su sa puno ljubavi, imali su neke prilike od vas i da vide, a neki će videti kasnije, koliko je sa puno ljubavi sve urađeno i pripremljeno za današnji ispraćaj naših osmaka. Pa srećno još jednom. Kedves vas diákok, szülők, hozzátartozók! Iskolán tantestületének dolgozóinak és a magam nevében köszöntöm az ünneplő közönséget. Külön nagy szeretettel köszöntöm a Ballagó 8. osztályos tanulóinkat. Kedves Ballagó 8-osok! Fontos és jelentős esemény egy diák életében a ballagás. Véget ér egy szakasz, és kezdődik egy újabb. Búcsúztok egymástól, tanáraitoktól, az iskolától. Tudjuk, hogy nem könnyű ma útnak indulni, egy kicsit riaszt az ismeretlen. Bízunk benne, hogy mindannyian megtöltöttétek tarisznyátokat olyan értékekkel, emlékekkel, amelyek majd megsegítik a következő lépéseiteket. Az ebben a korban megszerzett tudás, az örömök és bánatok, a nagy barátságok majd meghatározzák felnőtt korotokat. A mai nehéz időszakban nem könnyű jó tanácssal szolgálni, mert nincsenek kiszámítható, jól kitaposott utak, amelyek mindenki számára elérhetőek és járhatóak. A fiatalságotok, naív lázadásotok, tetrekészségetek, talán ezek lehetnek a legfőbb útra valók a tarisznyára. Mi pedagógusok és szülők tudjuk, milyen nehéz elengedni valakinek a kezét, és csak reménykedünk abban, hogy nem veszítetitek el a helyes irányt. Ebben a mai veszélyekkel és csábításokkal teli világban fontos, hogy az életben vegyétek észre a jót, és tudjátok megkülönböztetni a rosszot. El kell szakadni a gondolomságtól, és a sok feladatot többnyire majd egyedül kell megoldani. De jó lesz majd, gondoljátok, és nem is tudjátok, milyen gyanútlanul léptek át az olykor igen nehéz nagybetűs felnőtt világban.
Eddig tanáraitok szüleitek jó vezető módjára veletek voltak általános iskolai tanulmányaitok során. Ez az út azonban itt most korán sem ért véget, hiszen valamennyien tovább tanultok. Majd néhány év múlva, amikor emlékeitek között kutatva, rátaláltok a vallagútarisznyára, a tablóra, a vallagási meghívóra, akkor döbbentek rá, hogy az idő önmagában semmit sem ér, csak akkor válik jelentőssé és értékessé, amikor tartalommal töltjük meg. Jusson eszetekbe, hogy a tartalommal megtöltött idővel, utatokon tovább vándorolva mindig többek, és többek lesznek. A nagy út előtt még egyszer pillancsatok hátra. Mondjatok köszönetet szüleiteknek, nagyszüleiteknek, tanároknak, tanítónak, osztályfőnöknek, a támogatásért és a biztatásért. Kedves búcsúzó nyolcadikosok, engedjétek meg, hogy mindannyiunk nevében kívánjak nektek céljaitok eléréséhez erőt, egészséget és sok sikert! Srdačno pozdravljamo naše smake, direktoricu škole, nastavnike, roditelje i sve drage goste. Okupili smo se kako bi ispratili još jednu generaciju učenika osnovne škole Jovan Popović iz Čoke. Dragi smaci, ovo je vaš dan. Večeras ćemo u vašu čast posvetiti muzičke, literarne, glumačke tačke, čuti vaše posljednje pismene sastave u osnovnoj školi i obeležiti vaše osmogodišnje školovanje. Naš program podelili smo na dva dela. U prvom delu programa vidjet ćete i čuti tačke koje su pripremili učenici naše škole u Čoki i Sanadu. Recital za smake učenika viših odeljenja iz Sanada, pesmu Prijatelji, Marija Šerifović izvode učenici peti Sanad i sedmi Sanad odeljenja, skeč po motivima serije Ljubav, navika, panika izvode učenici sedmoga odeljenja, poslušajte pesme Kiša pada, Trava raste i Hranila Jula Slavuja, koje u Žetu izvode Milena i Milan Mirić, učenici prvog i trećeg razreda i Sanada, uz instrumentalnu pratnju učitelja Živojna Jurišina. Pesmu Tajna, nepoznatog autora, recituje Sara Đuđe. Recital i pesma Godine prolaze u izvođenju učenika 7. i Nemanje Živić 6. Musical Mi smo grunt u izvođenju učenika 7. i 6. odeljenja Ana Balunović recituje Matički sonet. Plesna tačka učenice 7. odeljenja tačka Miljane Štrbac učenice 7. odeljenja izvođenje kompozicije na violini uz pratnju nastavnika Vladimira Bogdanovića. Szeretettel köszöntjük nyolcadikosainkat, az iskola igazgatónőjét, tanárokat, szülőket és minden kedves vendéget. Azért jöttünk most össze, hogy elbúcsúzzunk a Csókai Jován Popovics általános iskola végzős generációjától. Kedves nyolcadikosok, ez a ti napotok. Ma este a tiszteletetekre zenei és irodalmi műsorszámokat készítettünk, és meghallgatjuk a ti utolsó általános iskolás fogalmazásaitokat is, amivel búcsút intetek ennek a korszaknak. Programunkat két részre osztottuk. A program első részében a Csókai és Szanádi iskolán diákjai által készített műsorszámokat láthatjátok és hallhatjátok. Szavalatok a 8. osztályosoknak. A Szanádi iskola műsorszáma. Maria Serifovics, Barátok című műve a Szanádi 5. és 7. osztályos tanulók előadásában. Szerelem, szokás, pánik című jelenet, amit a 7. osztály ad elő. Milena és Milán Mirić duettje. Hangszeren kísér Zsivojin Jurišin. Szeleg Gurdjev egy ismeretlen költő versét szavalja. A 7. osztályos tanulók előadása. Mi vagyunk a Punk című musical a 7. B és 6. B osztályos tanulók előadásában. Valamint Anna a Ballagok Cunegye című verset szavalja. 7. osztályos tanulók táncazenés műsorszáma. Mélyen a Strubác Hegedűn játszik. Vladimir Bogdanovics tanáró kísérő szintetizátorom.
zna da gnjavi, Milan mi je drugar pravi. Dražan je kukovski as, sve igrače i izdribla za čas. Ponekad kad mi pamet stane, zapitam se šta bih ja bez Maje. Sale napas prava, ima traktor, boli glava. Mada često ne zna meru, Slavko ima sestru Danijelu. Da se igraš, lako je, a kaže Dragana, dobro je. Ona je gimnastičarka prava, sve medalje ona osvaja. Konja nema, ali s konjem se druži, to je shvatila kad nije znala da sabere duži. Čutljivo je sedeo, nikad nije izostao, Saša nikad matematiku nije voleo. Da se pobuni, prva je snaga, to je naša drugarica Slađa. Da se svađa nije znala, čutljiva je bila jako, Nikoleta je dete pravo. Yeah.
skeč nastaje na motivu domaće serije Ljubav, navika, panika. Želimo da prikažemo dileme, probleme, školske teme sa kojima se svakodnevno susrećemo. Mama Vera veže matematiku sa mlađim ćerkom Janom. I kako uvidjela da od boljih ocena nema ništa, Vera pokušava da obuči supruga Miću kako da se što bolje svet prikaže pred nastavnicima. Više pa? Ne, pa je 18 podela sa 64. Kako? 18 podela sa 64. Ma ja cijeli god mi govorim u uči Janu u kući. E sad možda uči nekog u bacu školu. Ovdje imaš 3 i 8. 3, 24. Ovdje imaš 12 i 32. Ma ja bi živim. Ma biš ti malo sud. Ima da pričaš kao ja. Ja sam ti lepo govorila, ja ne nosim profesorima bombore, šike se, uvlači se. E, sad mi se pali. Ne pali, u sami spodinu sam 4 i 6. Ma možda koji pa neki majmo, u sami spodinu sam 4 koliko? Koliko, hajde? Ma, ne vidim koliko, neki pa da sam iz biologije. Mrzima što sam pametna. I istorija. Mrzima što sam lepa. Po matematiku. Ne su skupno što sam lepa i pametna. Moram ti osim fiziku, to možeš ti u četvorku. Četvorku? Pa ona ne zna kako se piše četvorku. Pa ona uči što sam joj nesla. I onda pališ na tvojom vodom i onda opet pišiš. Miće se ljud vraća sa roditeljskog. Vera, nemoj da se muči, sad će ti mi ići. Pa on je roditeljski. Pa roditeljski. Pa ko mi rekao? Pa imam i jaša ljud u tvojom razredu. Znači, mi levo lička. Ima ko se ne muču? Imaš neke cači? Šta si baš kao kinđa? Kako sam da je pa koliko keša? Matematika, fizika, hemija. Pa dobro, ne ide fizika. I srpski. Kao što ne tuš treba što ide naručno. Ja znam jer mnogo pije druge, to je ljudi se upozore malo da je ko sve malo. To su moje ovo ne kaču. Dobro, pa kuzi da u školi svakom se podešava. Neko je broj, to nije prije kod koji će pred tvojim profesorima. Imaš kvata? Pa ne. Veri ne preostaje ništa drugo nego da hrabri Janju i da motiviše da uči. Atmosfera u kući je jako napeta, Vera je nervozna, niko ne zna za doručku ni reč da progovori. Svima nam je to poznato. Vera i Mića ne izmenično bila za decu, oba očekuju uspeh u učenju, bar da se ne počne nova epizoda serije. Pa jesi probudila da ti se učila? Evo mama, završavam, učimo 6. Pa sad petic, da budeš odlična u kojom godišnju. Pa jesi sve naučila? Jesam. Vidiš kako rekao što se dovoljstvo? Pa Maja, što si malo ne gledaš na Janju? Ja ti pisiram u ponosu porodice. Hvala. Možeš biti opušten tom pisarom? Od toga ti zavisi matura, prava, karijera, deca. Pa ti tamo malo budi i sebe. Ma je. Vera, zavu sam. Ma čuti je. Ali mama, kako mama može s tvojom drugarica ja ne mogu? Ma samo čuje srdu, pa zašto ja ne mogu? Od nje sam napravila čoveka. Mislim sve neče. Si gladna. Mamo, zašto si takva? Samo čvrsta ruka. Ona uči. Jesi li gladna? Ne pojma, što ne pitaš mene, da sam i ja gladna. Pa nemaš ti pijem ili gona. Jel što rade? Pop ciri, pop spiri. Aha, ušte. Ti si Vera, ko je pričala da imaš poverenje u nas? Pa i poverenje. Se veruš u naš sud? Pa verujem. E vidiš što ti je greška? Ma treba biti ambiciozan, a ti ne veruš. Izvinjaš tako li moji srcima? Čovjek ne smije izgubi sam sebe, a ljubav moja pobeđa. Pa ja bih sam počeo sebe!
ispašće sada da vas lažem. Zaboravih ono što sam reći htela, to nikako nisam smela. Znam samo da je hitno i da mi je vrlo bitno. Znam i da je mnogo važno osjećanje neko snažno. Javit ću vam kad se setim, do neba ću da poletim. Napisat ću pesmu novu, nastavak na pesmu ovu. Prijateljstvo je nešto najbolje što se nekome može dogoditi u životu. I zato, kada imate tu osobu, recite joj s vremena na vreme koliko vam zaista znači. Nemoj poreti za mene, možda ti neću voliti. Nemoj poreti ispred mene, možda ti neću slediti. Samo hodi pored mene, budi mi prijatelj. Radost će imati budnu vrednost ako je podeliš sa nekim, ako je podeliš sa prijateljem. Ono što je prošlo, više ne postoji. Ono što će biti, još nije došlo. Pa šta onda postoji? Samo ona tačka u kojoj se sastoji prošlost i budućnost. Eto, u njoj je sad naš život. Ponekad se moramo nasmejati kako bismo sakrili svoje strahove, a nekada se smejati da sakrijemo suze. Puteva ima 300 da se ode iz detinjstva, a svako se retki seti da ostanu večno dete. Najbolji način da ostvarite svoje snove je da se probudite. I tako shvatiš. Nije važno imati gomilu ljudi oko sebe, važno imati ono pravo. Pronađeš ljude nalik na sebe i staneš tako i ne veruješ da ima neko kao ti, isti, baš isti na ovom drugačijem svetu. Sve kada zađe, ti ćeš sedeti u krugu što se ne briše ničim. Ali ja sam sanjalica, verujem u nestvarno. Verujem u ono, ali svaki put kada mi kažu da se ne zavaravam. Jer nemoguće postaje moguće ako dovoljno želiš. Da ostanemo ovo što smo, sutra i uvek, deca, ne veliki, ne odrasli, da se ne zavlačimo svaku svoju ljusku, da jedno drugom ne dopustimo da budemo ono što nismo i da se uvek prepoznamo kada se sretnemo. Sve bitke u životu služe da nas nečemu nauče, uključujući i one koje gubimo. Ne dozvolite da vas obeshrabri prva prepreka na koju naiđete. Budite hrabri i verujte u sebe. Poveriću ti jednu tajnu. Vreme si ti. Svako od vas je po nečemu poseban, bitan. Negujte tu posebnost kod sebe. Neka vam ona otvara vrata uspeha. Kada smo kod krajeva, želeo bih da istaknem vas, koji ste bili uz mene veći deo detinjstva. Družići se sa vama, naučio sam da drug drugarica nije samo osoba ili lik, nego sve loše i dobro što doživite zajedno. Vi ste mi ulepšali sve i ostavili lepa sećanja. Hvala vam. Ulepšali ste mi deo detinjstva, ako ne i ceo život. Ostaćete mi u srcu večno. Iskren da budem kada pomislim na činjenicu da idete zaplakao bih. Dok sam pisao onu kratku strofu puno bolnih, ali površnih reči, ne mogu da ne priznam da nisam puštio nekoliko suza koja će zapamtiti sve one lepe događaje koje se možda više nikada neće ponoviti. Yeah.
žena, a ti ja i ti ja. Sjećam se, svi djeja te jedno, mjesec varno svici, se teba si preodan. Da je tu, uzdaka sunce se, ne vraća se vena, obala i ti ja. Kodine, prolaze nemozi, korakom kodine, prolaze mi stojimo. Jer smo mi sedmi, jer smo pametni, kodine, prolaze mi gledamo. Kodine, prolaze nemozi, korakom kodine, prolaze mi stojimo. Az életet, mely jutalmaz és büntet, s melyben az ember örökké diák. Most jelképezi zöld, május ág. S halljuk, reménytől, hogy szívek lüktetnek. Szép, lassúsággal búsan szól az élet. Föl, fölrepülne, leszáll, tétovász. A sok kopottban integet felétem. Tán könny is csoltul, nem tudni akár. Elsápadva a messzeségben nézlek, s a szívemben fölzem, hogy tovább. Yeah.
illeti rá. Ha közel a rész, nem remeg a szám. Le fogjuk győzni, nekünk el a hazán. Ez a pad, ez a fal, ez a pályfa rakás. Ez a kar, ahogy nő, ez a szívdobogás. Ez a jel, innen el, soha nem szabadunk. Gyere, mondd, hogy a krumok mi vagyunk. Álljunk rá, ha kell, bármi jöjjön is el. Vidám a fel, hogy megmarad ez a hely, majd egyszer belehalunk. Álljunk teljel, ha kell, bármi jöjjön is el, ha lelke száll a kér. Vissük vidám a fel, hogy megmarad ez a hely, majd egyszer belehalunk. Thank you.
dobre. Thank you.
drugi deo programa tradicionalno pripada našim osmacima. Pozivamo na vinu učenike 8. odeljenja. A program másik része hagyományosan a nyolcikosoké. Színpadra hívjuk a nyolcika osztályos tanulókat. Következik a nyolcika osztályos tanulók fogalmazása és dala. Danas obeležavamo kraj jedne epohe, jednog dela života gdje smo formirali naše karaktere, sklopili prva prijateljstva i stvorili puno uspomena. Upoznali smo se sa osnovama obrazovanja, većinski se opredelili šta ćemo dalje u životu i najbitnije, spremni smo za svijet koji nas čeka posle osnovne škole. Svako od nas ima želje, ciljeve u daljem školovanju za sticanje novih poznanstava. Raspustno smo se uvek radovali, ali ovaj put malo drugačije. Ovaj kraj školske godine za nas znači rastanak. Na istom mjestu gdje smo se prvi put sastali, tu se i rastajemo. Ovoga puta ne samo za vrijeme letnjeg raspusta, nego za sva vremena. Sa nekima ćemo ostati prijatelji, dijeliti buduće školske dane, iako za ovak napuštamo osnovnu školu, radoznali smo i čekamo da se upišemo u srednju školu. Tokom ovih 8 godina nismo razmišljali kako bismo ovu zajedničku avanturu 8. prenijeli na papir. Definitivno su nestašluci oni koji nas najbolje opisuju. Kao odeljenje smo bili složni, ponekad nestašni, ali sve je to normalno. Sve je počelo od stare ljubičaste učionice. Ljubičaste omiljene boje naše učiteljice Svetlane. Od tada su počeli naši prvi dani sa njom. Ona je bila puno razumijevanja i strpljenja za nas. Osoba sa kojom smo se radovali i plakali, delili svoje snove i tajne. Učiteljica je bila dobra, ali je umjela da bude i jako stroga. Nerado se sjećamo predmete narodne tradicije. Spavajući na klupama, nestrpljivo smo čekali poznati zvuk zvona koji označava kraj časa. Najradije se sjećamo sedmodnevne ekskurzije na Taj. Nedlju dana smo živjeli zajedno, kao porodica. Iako smo duže putovali, tom priliku smo se još bolje upoznali. Definitivno jedna od najboljih uspomena tokom školovanja jeste ta ekskurzija. Tamo smo stekli mnogo novih lijepih i vrijeme životnih iskustava. Sedmodnevna ekskurzija sa učiteljicom za nas je bila nezaboravna. 4 godine sa učiteljicom su proletele. Bilo je vrijeme da pođemo u 5. razred. Svi smo bili jako uzbuđeni, ali u isto vrijeme i malo uplašeni. Upoznali smo našu razrednu Gordanu. Uvijek je bila uz nas. Branila nas je kad su nas nastavnici kritikovali, pomagala nam kad je to bilo potrebno. Koliko god da smo bili nestašni, čuvala nam je leđa i uvijek pomagala. Ceduljice više neće lutati odeljenjem, nećemo više užurbano prepisivati domaće zadatke. Nismo da sada razmišljali o rastanku, a on je brzo došao, nepozvan. Kao celina prošli smo svašta, više od 8 celih godina zajedno. Odrasli smo u istim klupama, u istim učionicama. Puno njih je otišlo i došlo u naše odeljenje, svako drugačije na svoj način. Ovdje je svako od nas posebno, niko nikome nije sličan. Svi imaju svoje interesovanje, ali smo na kraju nastavnog dana jedno. Nismo ni sutili da će nam rastanak teško pasti. Na neki čudan način volimo Nevenino pogubljenost, Peđine ispade, Čobićev smeh, Darinu filozofiju, Nasmejalu Sofiju i Koletovi Ognjenov trud na časovima fizičkog. Svi smo veoma različiti, ali se međusobno pronalazimo. Peđa jedva i dolazi u školu, ali zato kada se pojavi, svi znamo da je taj dan neće biti dosadan. Radovali smo se njegovom retkom prisustvu, jer je to značilo sigurno smejanje. Nikola, uvek smo se oslanjali na njega kada god nam je nedostajalo nešto od pribora za časove. Nemanja, niko kao on ne ume da šale izgovara potpuno ozbiljan.
Mihajlo, uspešan sportista, posvećen rvanju i takmičenjima. Dobar drug. Kole, najčešće pitanje za 4 godine upućeno Koletu. Kole, koliko do kraja? Nina, naša Jugoslovenka koja obožava narodnjake. Prva sve sazna i čuje, glavni izvor svih informacija. Atlanta, iza čijih se opravdanja boleo me stomak, krilo 24-časovno ludovanje u Sandžaku. Naša Atljont, budući đak generacije matematičke gimnazije. Marina, koja je za svoje čutljivosti skrivala smisao za humor, uvek izostajala sa 7 časa u trčenicu, idem na bus. Maja, informatičarka, buntovnica koja isteruje pravdu, ubedljivo je najviše od svih kasnila na prve časove. Milena, naš multitalenat, Micigen, iz njenih smo svezaka svi učili. Uroš, kada nas stigne kriza gladi, Uroš puno puti u hrane vodi. Kristina, ona nam je davala dobre savete, naša dežurna savetnica i zvezdašica. Sofija je uvek volila da bude u centru pažnje, iz čista mira bi počela da peva u odeljenju. Pamtit ćemo mnogi njene provale, njenu borbenost čim bi je neko napao. Odin, zabavljao je odeljenje na nekim časovima. Svojim posebnim smislom za humor nas je zasmejavao. Nevena, koja je uvek kasnila, već što smo je čekali ispred zgrade. Proletelo je vreme od vrtića i Neveninog ding-dong repa do strastvene navijačice Partizana. Darija, strah i trepet školskih hodnika koja je filozofija uvek jača strana. Na nastavničko ostavite hranu, ona bi odgovarala samo još jedan griz. Nedostajat će nam svaki provedeni dan i časovi na kojima smo se zajedno smejali. Nedostajat će nam ekskurzije, časovi sa drugarima, sve šale, fore, učionice, nestašluci, glupe ideje i naše druženja. Sa nepunih 7 godina, osmogodišnje školovanje nam je delovalo kao večnost, ali danas tu večnost stavljamo tačku. Sa ponosom možemo reći, završili smo osnovnu školu. Nemojte biti tužni zato što je kraj, budite srećni zato što se desilo. Neverovatno je i pomisliti da smo zajedno kao odeljenje proveli 8 godina i da će tome ubrzo doći kraj. Leti vreme, još puno toga će doći, sve će proći. Da se društvo iz osnovne zaboravi, to neće moći.
Pozivamo na binu učenike 8. B odeljenja. Svi podrahi od njotvi i ostaju što nam luka. Amiket szintén mi okoztunk, kárpótlás volt.
Köszönjük az elmúlt 4 évet. Köszönjük. Köszönjük a türelmét, amiben azért kellett sok. Kitört eset, mert valójában az osztály nem volt szert. Kedvességét, törődését, hogy mindig védett minket, és hogy meghallgatta minden hülyeségünket. És bármit elmondhatunk magának, sose ítélt el minket. De ez most minden, hogy nem lesz több pizzázás a lakásán, közös plekkálkozások oszínórán, vagy egy pár beszéd az osztály között, hogy ó, ezt meséljük már el az oszinak. De ezt mind tudtuk, hogy egyszer majd véget ér, csak nincs mindenki felkészülve rá. Hálásak vagyunk mindenért és minden tanárért, aki végig kísérte ezt a 8 évünket. Végül pedig szeretnék nem csak osztálytársaimnak, hanem az egész évfolyamnak további szép jövőt kívánni, és hogy minden céljuk sikerüljön, amit valaha kitűznek maguk elé. Látjuk, most az utunk szétválik, de a szép emlékek legbelül mindig meg fognak maradni. Thank you.
pozivamo na binu 8. sanat odeljenja. Samo kreneru hati
Dobar i lep dan vam želim, da pozdravim ja sve goste, našu direktoricu škole, pozdravljam svo nastavno i nenastavno osoblje naše škole, pozdravljam drage kolege koje su pomogle da uspešno stignemo do ovog današnjeg dana, pozdravljam drage roditelje, sve male maturante i pozdravljam moj 8. A. Čas! Čas mi je i zadovoljstvo što danas 13. juna 2023. godine stojim ovde i opraštam se od mog 8. A. Danas ne žurimo nigde, danas je vaš dan. Ovo je deo puta koji se ovde završava. Prošli smo zajedno i najsrećnije i najtužnije trenutke. Kada bih sada počela da se prisećam, trebalo bi mi dosta vremena, tako da ću te priče ostaviti da ih ispričamo na sastancima generacije. Ovaj put je bio trnovit, vijuga i težak, retko kad je bio prav i lak. Ali stigli smo do kraja, svi, uspešno, sa lepim i manje lepim uspomenama i dobrim i manje dobrim postignućima. Dragi moj osmija, kada napustite ovu školu, očekivaće vas brojni izazovi, ali ja čvrsto verujem da ćete ih vi sve uspešno savladati. Želela bih sada da vam citiram poznatog srpskog neuropsihijatra, psihoterapeuta, filozofa, književnika i akademika, znači vrlo pametnog čoveka, Vladetu Jerotića, koji je rekao: ako je dete nemirno,
pusti ga. Često je to inteligentno i bistro biće. I baš ta inteligencija mu ne da da se pomiri lako sa svim što mu se kaže. Ja na osnovu ovoga mogu jedino da zaključim da smo imali veoma inteligentno osma odeljenje. Moj osmi A. Želim da budete uspešni, dobri i ljubazni ljudi. Mislite na velike misli i ja vam želim sreću da ih ostvarite. Danas sam jako ponosna na vaša brojna postignuća, tako da molim moj osmi A da mi se pridruži ovde na bini. Počela sam da se osjećam usamljeno bez vas. Osmog A odeljenja. Kristina Bari. Je osmi razred završila sa odličnim uspehom. Diploma Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz tehnike i tehnologije fizičkog vaspitanja, pohvalnicu za izuzetne rezultate iz srpskog jezika, biologije i nemačkog jezika. Nina Barat je osmi razred završila sa odličnim uspehom. Diploma Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz fizičkog vaspitanja, pohvalnicu za izuzetne rezultate iz engleskog jezika i biologije. Čestitam. Milena Golić je osmi razred završila sa odličnim uspehom. Dobila je diplomu Vuk Karadžić za postignut skroz odličan uspeh tokom školovanja u našoj školskoj godini. Diplomu Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz srpskog jezika, biologije, fizičkog vaspitanja, pohvalnicu za izuzetne rezultate iz istorije, matematike, geografije i hemije. Maja Zmijanac je osmi razred završila sa odličnim uspehom. Zaslužila je diplomu Vuk Karadžić za postignut skroz odličan uspeh tokom školovanja. Diploma Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz matematike, fizičkog vaspitanja i pohvalnicu za izuzetne rezultate iz biologije. Predrag Ivano je osmi razred završio sa dobrim uspehom. Konstantin Ilić je osmi razred završio sa odličnim uspehom. Diploma Karadžić za postignut skroz odličan uspeh tokom školovanja. Diploma Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz srpskog jezika, matematike, tehnike i tehnologije, fizičkog vaspitanja, pohvalnica za izuzetne rezultate iz geografije i biologije. Sofija Jakša je osmi razred završila sa dobrim uspehom. Darija Jovanov je osmi razred završila sa odličnim uspehom. Diploma Vuk Karadžić za postignut skroz odličan uspeh tokom školovanja.
diploma Dositej Obradović za izuzetne rezultate postignute iz srpskog jezika, engleskog jezika, geografije, matematike, fizičkog vaspitanja, fizike i pohvalnica za izuzetne rezultate iz istorije i biologije. Nemanja Krupljanin je osmi razred završio sa vrlo dobrim uspehom i dobio je pohvalnicu za izuzetne rezultate iz geografije. Uroš Marković je osmi razred završio sa vrlo dobrim uspehom, diploma Dositej Obradović za izuzetne rezultate iz tehnike i tehnologije i fizičkog vaspitanja. Nevena Mijato je osmi razred završila sa odličnim uspehom. Diploma Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz engleskog jezika, fizičkog vaspitanja i hemije, pohvalnica za izuzetne rezultate iz geografije i biologije. Ognjen Mijić je osmi razred završio sa odličnim uspehom i dobija pohvalnicu za izuzetne rezultate iz geografije. Mihajlo Mitrović je osmi razred završio sa odličnim uspehom i diplomu Dositej Obradović dobija za izuzetne postignute rezultate iz fizičkog vaspitanja. Marina Reves je osmi razred završila sa vrlo dobrim uspehom i dobija diplomu Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz fizičkog vaspitanja. Atlanta Redbert-Čaj je osmi razred završila sa vrlo dobrim uspehom, dobija diplomu Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz fizičkog vaspitanja i pohvalnicu za izuzetne rezultate iz engleskog jezika. Nikola Čobić je osmi razred završio sa odličnim uspehom, dobio diplomu Dositej Obradović za izuzetne postignute rezultate iz fizičkog vaspitanja i pohvalnicu za izuzetne rezultate iz geografije. To je bio moj osmi A. A sada na bilu... Sada na bilu pozivam odeljenskog starešinu 8. B odeljenja Hardi Andreu. Nagy szeretettel szeretnék én is üdvözölni mindenkit, akik ma eljöttek, elsősorban a ballagó diákokat, valamint a 8B osztályt. Nagyon büszke vagyok rátok, ügyesek voltatok, osztályfőnöki órán már elbúcsúzkodtunk, úgyhogy beszédem most nem készültem, nem szeretnék sírni újra. Tehát üdvözlök mindenkit, szülőket, kollégákat, diákokat, a mai ballagásunkon. Szeretném most megkérni a 8B-t, hogy jöjjenek hozzám a színpadra. Gratulálok neki.
Gábovics, diplomát kapott kiemelkedő, tanulmányi eredményeiért, gratulálok, társnevelésből. Gratulálok! Kocsis Leo! Gratulálok neked is! Kucora Márk! Gratulálok! Mészáros kis Krisztina! Dozsite Jográdovics diploma képzőművészetből és testnevelésből, dicsérő oklevél biológiából, szerint nem anyanyelvből, földrajzból, magyar nyelvből és angol nyelvből. Mester Zsóka, dicsérő oklevél Piri Emília, bukdiploma, doszite jobbáról, diploma kémiából, kicsérő oklevél matematikából, biológiából és magyar nyelvből. Gratulálok! Bóbin Sebastian. Földrajzból, magyar nyelvből, valamint dicsérő oklevél matematikából. Gratulálok! Szekeres Marcel, gyere! Doszitei Obrádói diploma, technikai segítségből. És végül, de nem utolsó sorban, Tumbász Norbert, szeretném most a színpadra hívni 8. szanádi osztályfőnököt, Krisztinát, hol van, nem látom, itt és Mónikát. Želimo i mi da pozdravimo sve prisutne. Zahvaljujemo se u svoje ime i u ime 8. razreda i standarda našoj direktorici i velikoj podršci. Želim da se zahvalim učiteljici, nastavnicima i svima koji su bili sa nama na ovom lepom, pa ponekad i malo teškom putu ka odrastanju. Posebno želim da se zahvalim roditeljima i dragi osmaci, ne zaboravite i vi reći jedno veliko hvala vašim najbližima. Ja vam želim da svojim radom ostvarite vaše ciljeve i da budete dobri i srećni ljudi. Sad vas pozivam da nam se pridružite na bini. Odličnim uspjehom. I...
Na kraju pozivam našeg Bukovca, Lunu. Luna ima 4 pohvalnice srpskog jezika, biologije, hemije i geografije. Takođe ima i diplomu Dositej Obradović i Vukovu diplomu. Stigli smo do kraja našeg programa i dodela diploma i meni je na kraju ostala velika čast da proglasim i đaka generacije i sportistu generacije. Po odluci nastavničkog veća, učenica generacije Darija Jovanović. Sportistkinja generacije je Nevena Mijato. Pa srećno i uspešno našim maturantima, dragim roditeljima, hvala na saradnji za sve ove godine unazad. Hvala mojim divnim kolegama i hvala vam svima. Prijatno i doviđenja i nastavno slavljenje.